Jeste, ovo je 1. oktober, fest u septembru u Budvi i onda ne mogu biti nezadovoljan, ne mogu biti neskroman i ne mogu biti razočaran. Ovo je sjajno što vidimo iza nas. Ima jako puno gosti, ima jako puno posjetilaca, ima jako puno piva, ima jako puno pjesme, ima jako puno igre. Zadovoljstva na ovom divnom danu, odnosno ovoj divnoj večeri septembarskoj. Mislim da jednostavno smo pogodili i da smo zajedno sa našim partnerom Color Pressom napravili jedan ugođaj koji će Budvi donijeti možda i nešto novo u ponudu. I jeste. Ima, u Crnoj Gori su svi stranci. To je jednostavno tako. Mi bilježimo negdje oko 30.000 gostiju momentalno na području čitave opštine i jedan se broj okupio da čuje ovo što smo večeras i vidi i doživi ovo što smo večeras spremili. Ja mislim da je to pravi odgovor za ovo divno vrijeme i divno veče. To je ono što se i jednostavno događa. Apsolutno, ako se ovo pokaže kao dobro, a izgleda da hoće, onda nema nikakvog razloga da ne postane tradicionalno. Odnosno, mi ćemo pokušati ne samo da to napravimo iduće godine, nego i da ga popravimo, da bude još bolja manifestacija, šira, sa više izvođača, duže da traje. Mislim da postoji prostor i da ćemo se sigurno potruditi da to napravimo daleko bolje i kvalitetnije, mada vidim da su svi zadovoljni. Pa može se reći, ne baš eksperiment, znate, Oktoberfest je jedna manifestacija koja teško može da propadne, ne može da omane. Mi smo razgovarali sa njemačkim ambasadorom i sa kolegom Robertom iz Color Pressa. Do godine može da se desi da napravimo jedan četvorokomponentni festival, tako da kažem. Pošto se Oktoberfest, pored Minhena, jeli, Novog Sada, Budve, zamislite, održava i u Kini. E sad, napravit ćemo nešto, pokušajmo da napravimo nešto da se svi nekako okupimo ili bar da gostujemo jednih od drugih. Ima tu niz ideja, mislim da ćemo nešto napraviti što će ostati ovako zabilježeno.